Dragi gledaci kanala Medija Group 011, nalazimo se ispred Narodne skupštine Republike Srbije gde je u toku 284. dan protesta naroda u Beogradu. To je kobra koja se živa ubaci u alkohol na crkvi posle izvesnog vremena i onda smeš samo jednu čašicu te rakije da popiješ, inače popiješ da je, popiješ otrovu, gotovo. Dobro večer učesnicima 284. dana protesta naroda u Beogradu. Sa nama večeras Marko. Marko, 284. dan. Protest se ovde nastavlja iz veče u veče. Nastavlja se, pritisak jeste veliki, ali trebamo da se držimo zajedno i trebamo da se borimo protiv ovih veleizdajnika, pošto sam juče video u novinama u Kuriru. Morao sam da ispravljam ruke, da ih uzmem u te novine i da pročitam. Pošto me nešto interesovalo i vidim mapa Srbije bez Kosova, to je sramotan čin. Verujte mi, ljudi, novinari i tako nešto ne bi smeli da objave bez dogovora sa naprednom stranom. Znači, to što piše novinari, bilo koji da li podaju forme, nebitno, to je sve dozvola Aleksandra Vučića. Znači, sve dozvola Aleksandra Vučića. Razmislite o tome, ako ode Kosovo, otići u Sandžak, otići u Vojvodina, otići u Beogradski pašaluk. A to ne samo da je to je dno dna. Znači, ja ne znam šta treba više ova vlast da uradi, da vi skapirate da morate dođete ovde, da se borite za svoju veru. Jer niko vam neće pomoći ako sami ne pomoći. Niko neće umjesto vas da ustane ulicu da ode na posao. Da sam raspoložen do jaja. A popio sam 100%. Bio sam sada kod Mile Alečković, kod nje u stan. Sa Ivom i sa Milom pričali. I Milina. Marko, prekidu Džekić, ali nema veze. Evo jedno pitanje za vas. Da im prokomentarišete, evo danas narodna litija koja predvodi Monah Antonije, protest na trgu za nestalo decu, protest u Požegi koji smo mi najavili ovde ispred Narodne skupštine pre par večeri. Kakav je vaš komentar? Nažalost, nisam mogao tamo da snimim pošto sam radio. Znam da je bio, ali nisam mogao da snimim, bio sam ovde kod Antonija. Smatram da se problemi ne rešavaju parcijalno, znači deo po deo, nego da trebaju svi da dođu na jedno mesto, kao što je Monah Antonije večeras poručio. Znači, svi na jedno mesto. Monah Antonije javno rekao da će svakom dozvoliti da kaže, da iskaže svoj problem, svoje nezadovoljstvo, samo zajedničkim snagama možemo da porazimo neprijatelja. Samo tako. Znači, to je glupo odvajanje, to je glupo što će se neki protest odvijati, ne znam, u 9 ujutru, to je van svake pameti, mislim, to radi dan, čak petak. Mislim da je to van svake pameti. Ljudi rade, nema svrke, znači, to treba da bude ili vikend, a i, nažalost, ljudi rade na crno, pa rade i vikendom, bar sigurno subotom rade, znači, nek bude posle 5. To je moj neki ljudski savjet kako bi trebali da bi što više ljudi došlo. I narod treba da se ujedini, da ne bi ispalo posle, ovi rade za ovog, ovi rade za onog. Ja verujem da ti ljudi rade za interese Srbije. Verujem, u divine duše sad ne znači da sam u pravu, naravno. Nisam ja vidovnjak, daleko od toga. Ali svojim postupcima pokazuju kao da ne žele da se ujedine. Kao što se reke ulivaju jedno u drugo, tako treba i narod da se ujedini oko svih svojih problema da bi mogli da dođu do adekvatnog rešenja. A šta bi poručio ljudima, nažalost, znamo svi prošle godine da je bilo otprilike oko 50.000 ljudi, nije bilo više. Moja neka veća procena, ja sam bio gore na vrhu. Da li je moguće da od 7 miliona Srba, možda malo više, ne biti. Dobro, sad su došli iz inostranstva, ima više, ali ne biti, ne bude ta brojka. Da je samo 50.000 ljudi došlo. Ja ne znam šta vi čekate, ste vi pravoslavni ili niste pravoslavni. Po vašim prezimenima rekao bi da ste pravoslavni, da ste Srbi. Po vašim delima ne bi. Evo, Aleksandar Vučić vam pravi džamiju. Pa svi vi,
koji ne dođete ovdje, koji ne podržite srpski narod, srpske ljude, srpske vitezove, slobodno možete otići u džamiju tu najveću Evropu, će biti pa hranjajte, menjajte veru, kao što su u Hrvatskoj radili. Znači, pohrvatili su tamo ljude neke, ne sve. Naravno, ne znam šta da vam kažem. Znači, ako ste hrišćani, treba da se borite za svoju zemlju, za svoj narod, za svoju decu. Treba srcem da odlučujete. Utičem pozitivno. Da razmišljate srcem. Da ne smetate, ne smete da se bojite. Hrišćani ne smete da se bojite. To ne možete da skapirate. Pa, mislim, mnogo već pričamo o tim temama, da više... Nema reči koje nisam rekao, nije mi apsolutno jasno kako to ne dopire do vas. Kao da između nas ovdje i vas ima jedan zid. Prvo, ja stvarno ne znam više šta da pričam. Više, nažalost, uželo bi pričati, zato što to ne dolazi do vaših kamenih srca. Ja ne znam, ko nema kamen na srcu, on će da razume i doće ovdje ko ima kamen. Ja ne znam šta da mu radim, kako da mu pomognem, ja želim svakom da pomognem, ali očigledno da ljudi, to vam je na primjer paralitet kao neki narkoman želi da se skine sa droge, a u stvari drugu ruku ne želi, pošto će posle par dana da se opet vrati starim porocima, tako da, pa sve ovo, pazite, svet, znate kako je novčanica od jednog dolara, ima piramida, tako? Ima 13 porodica i gore na najviša porodica. Šta vi mislite da je Bill Gates neko je nešto? Bill Gates, sve javne ličnosti su obični poltroni, ne znam, figurice male. Morate da razumete da svet funkcioniše sa jednim čovjekom na vrhu, iznad toga, znači to prvo prezime, iznad njega ima onaj trouglić crni, e u tom crnom trougliću nalazi se čovjek koji povlači poteze, koji ima 10 saradnika, znači njegovi iz porodice, koji jedini, oni znaju njih desetoro i Bog znaju koji su. Znači niko ne zna, znači oni radi senke. Pa evo vam primjer, očigledno, Kosmajac. Ja Kosmajca sam vidio par puta u životu. Čovjek izlako profesor, neki skromno obučen, vozi neki skuterić, te Bože da vredi 500 eura, 1000 eura, ne bi, nikad ne bi rekao. E, takav čovjek je gore na vrhu. Takav čovjek izaziva ratove. Zašto? Da bi mogao da svima prodaje naoružanje, da bi mogao farmaceutsku mafiju da opet pokupi pare sve, da bi mogao da daje kredite, da bi ovi vraćali i tako dalje. Znači, to tako sve funkcioniše. Znači, to radi samo jedna osoba, naravno, droga i tako dalje. I oni se bogate dok ljudi kažu, gleda Bill Gates, slažem se, on je njihov poklon, treba njega napadati, ali morate da skapirate na vrhu te piramide, iznad svih tih familija stoji jedan veliki epitet. I to, nažalost, niko do sad ne zna. Ja bih volao kad bih mogao da saznam, to je nemoguće u ovom trenutku sada, ali tako sve funkcioniše. Nego ljudi ne razmišljaju, ljudi kažu, na primjer, poslušnost. A ne znam ni šta znači da je poslušnost. Evo daću vam jedan očigledan primjer iz vojske. Šta ljudi greše. Oni ne znaju čak ni da budu poslušni, mislim na policiju. Evo, na primjer, očigledan primjer. Dođeš do vrata. Starešina ti kaže uđi u prostoriju. I svi će da uđe ono par koraka da dođu, ne znam, do pola te prostorije i to je to. I on će 500 puta da ga vrata. Ima sam ja taj primjer, lično. Zato što ne razumeju da budu poslušni. Ako ti je rekao uđi, nije ti rekao da se krećeš po prostoriji, nego da napraviš jedan iskorak, da priđeš, da pozdraviš i da se predstaviš. I nije ti rekao da šetaš. Mislim, to je glup primjer, ali hoću ti kažem da oni čak ne znaju da budu ni poslušni. Ja stvarno ne znam, ja bi iskreno voleo da ovo, ta 23. da uspe, ako ne 6. tu je general Delić, nadam se iskreno da ćemo uspjeti da ostvarimo to, evo tu su neki zahtjevi koji se traže i razrešenje Vučića, vidimo šta da i sada nabrajem, ima popriličan broj stvari koji treba da se promene, treba da se taj sistem promeni, bit će teško, ali nadamo se Božji pomoć da ćemo pobediti. Marko, hvala vam puno.
Ma da, ali treba od 6 uvečera. Sa nama večera sa Igor. Igore, dobro večer. Ne bi ništa da kažem. 284. dan. S kim možeš polako da nema... Kakav je osjećaj evo biti ispred Narodne skupštine? Okej. 284. dan. Nemoj slučajno. Ja sam se jedna... Ja da se vratim sad. Ja sam svoj prvu izjavu. To je drugo kad beremo za izreza. Nije zezan, imaš moru. Kad si me pitao šta ću da poručim. Nešto se ne sjećam. Jer sam posle toga dao još 30-40 izjava. Igore, u današnjem danu litija koju predvodi monah Antonije, narodna litija, protest na trgu za nestalu decu, protest u Požegi, kako komentarišete ta dešavanja? Protest ovde ispred Narodne skupštine, 284. put. Ja sam radio do 3, bio sam u trgu, na Litiji nisam bio, došao sam tek dole kod vlade. Nešto sam bio sprečan. Vaše neke impresije tih događaja? Pa, nadam se da to vodi ka ujedinjenju. Nadam se da ćemo se ujediniti u maju, svi. Kratka poruka sa 284. dana. Pa to je to. Mislim da će u maju narod izaći. Sviđa mi se parola eko protesta, svi za jednog, jedan za sve. E, to je poruka. Svi za jednog, jedan za sve. To je u duhu, u starom, kolektivnog duha koji nam je potreban za društvo u kom će dominirati principi društvenog prava i solidarnosti. Igor, hvala vam puno. Nema veze, ali barem zato znam da ono, znaš. Ja sam na obocu živo sa cigarima, a sad idem jako žust. E, onda znaš kako to izgleda od naše starije. Znam da ću to znaš. Jel to pomoći osvojio pres, pa se hvala. A i skinuo je šajkat. Zem, nije bio to nije to šajkat. Imaš ovo. Zabranio. Zabranio. Thank you.